A ideja, ideja će sa flašom, nema veze. Ja, da, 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 da smo mi živi, e, da smo živi. Na veselje, sve je, a celu flašu? Pa ne može. Pa jedan poveći gutljaj. Da smo mi živi, ajde. Aha. Idem da nađem mladoženju. Mi smo pogrešili, da ćete se... Našla si pravo mladoženju, mogu reći. Odakle si? Super. Super. Da. Aha, može. Pa, eto, sad se trenutno radio sam, ali ne tražim posao, mislim, da, ti. Pa do. Aha, da, da. Pa do, da. Da, pa do. Nikog ne. Baš tako. I onda sam ostala sama. A možeš ti da ostaneš ako želiš. Pa do. Kad doć oće, kad ne mora, ne mora, ne tera ga, ne mora, nema pote, pomaže, da njegov ima svega i... A di, pa kako sam ja progunu i slaše, možeš i ti, što da ne? Tatko? Odma! Nema druga. Par smo dobar. Ništa se ne brini. Pa do, sad će, ona... Da. Pa kuvamo zajedno, nema veze, skuvat će se, neće nikad provreti. A znaš li ti da gledaš u šolju? Bravo, on je kapa. Nije valjda. Zaboravi tatka i komšinicu. Baš tako. Ma. Da. Da li je to dobro provrelo, jeste? Pa ja mislim. Pa dobro, ja neću piti. Pa dobro, mogu da probam. Ova druška, sve je u funkciji. Aha. Da umoči malo, znaš? Izvini, molim te. Ti ćeš tu da sedneš? Ja. Jeli? Ko, ko sedi ovde? Joj! Bruke i sramote. Ona! Ona, ona! Ona! Daniela. A, Daniela, aha. Dobra. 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 Kako reče Danica? Dobra. Na, dobro, dobro. Nisam je vidio, da ne čuje. Dobra. Dobro će posao, da trudim. Da je uhvatim nošem, da, da je bibi. Ne znam nešto. To si ti bacio. Ne, moj. Da je bibi. Hvala. Da je uhvatim nož. Hvala. Ruke. Lepo si građena. Seva me. Pa ti si kri... Ne pima ništa. Dok se ohladi. Hoće dalje. Dok se ohladi, ribat ćemo. Što ti vidi da se puši, puci mi se kaj. Hoće dalje. Puši, puši. Joj, a šta se to puši? Što ti vidi da se puši? Neće, ma jok. Ništa strašno.